Evo, ključ. Ujebem li ti sunce. Dobrodošli u novi Srbi Gameplay, dama sa vama. Pičimo najnoviju igricu 2021. Radi se o jednom hororu, Rusija je ovo napravila. Mislim da je. Znači, jedan onako zajebani hororac ćemo da snimimo. Kontrole, brutalne. Dobro, dobro izgleda. Znači, mi smo nekom za, nekoj zgradici, brate, i sad, ovaj, šta da vam kažem, ovaj, treba da idemo na u neki stan 64. Otključavamo vrata, kaže, dear neighbor, if you don't stop making noise, at night will call. Pa ne bi ja baš ovde, druže, ušao. The apartment has long been abandoned. Znači, apartmančić je ovaj odavno... Trebamo... Struje. Malo onako čudno kontrole... Digni ovo. Digni ovo. Znači, digli smo ove... Task, pick up the family album and leave. Pa ne da ću da leave-ujem, nego... Ja, vidite ljudi grafiku ovaj, fantastična je. Fantastična je grafa, jel mogu nešto da uzmem? Ne mogu. Malo taj... Čekaj, jel ovo neka slika ovde? Ne mogu ja tu ništa. Alo, system requirements dole u deskripciju. Ćemo da stavimo ovde. Pa ne bi ja, brate, ovde nešto ulazio. I ovde je previše malo ću. Pogledaj sliku, ovde je neka babuška. Baba... Baba kuranica. Baba kuranica, beži bre. To meni neko... To je meni neko... Meni ugasio neko to, brate. Alo. Malo me neka jeza hvata od ove igrice. Nego, i ovde može da se uđe, jel ima ovde svetlo? Ima. Missing part. Evo je to ovo. Neki ključ. Dva. Odjebi, brate. Brate, ko ovo diše je? O! Opet će bre pičku materinu. Neko ovde diše i to bolesno. Aha, evo ga ovo mesto za... Za ovaj... Alo, brate, opet mi se ugasilo ovo svetlo. A ni? To je neko ugasio svetlo. Pali svetlo, brate. Znači, idemo tamo desno, znači. Buđevci ovaj diše ko nenormalno jebote. Jebote. Jebote što je skočilo ovo govno. Nisu normalni ovi Rusi. A vidite imate i vi ste ovaj vatica. U jebote. Znači ova lutka me uplašila u stvari. Ju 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 ju. Neko... Gde je taj album? Tako, otvori mi se tu. Sezame. Otvori se. Što se deša? A ja, koji su ovo tripovi, druže? Čekaj, to telefon zvoni. Prije neka... Neka bolesna vrata. Ne mogu sada, ne mogu ni opet. Ha? Najzad sam otlučao od džubre, vrate. Dobro, daj sad to. Aj ja, aj ja. Što? Šta 9? F, turn on. Flashlight. Ovo, druže, uopšte ne valja. Što sam što mogu da upalim flashlight. Mogu da uzmem ovo, ne mogu. Mučio sam se ovde, brate, da provalim šifre. Ovaj... Brate,
kako je ovaj gospodin malo je dead. Tu je bio onaj batica. Idu re. F. F. Šta, ovde ništa, a? Kanap, brate. Neko se ovde obesio. Pusti me, brate. Muzika je malo creepy. Dobro. I šta sad mi ovde da radimo? Zatvoreni smo u ovu sobu. O, bug neki. Ili šta je? Te kocka. Molim? Can hear, hear. I buried him in concrete. Molim? Zi, vrate, ja mislio you do not hear. Ma ne čujem, druže, ništa, brate. Hear. Voice, hear. In total darkness. Now I hear sound from the dark. Hear, voice. Opa, seo mo. Nešto će se... žešće desi. Žešće da se desi. Matori, ovde je ovaj batica i dalje zabezeknut od mojih čarolija. A, vidi ovde krv. Što bre, neka glavuđa? Što, ključ? Sam uzao nešto, nisam. Prst, oko, prsti, se dobije ključ. To je ovde. Evo ga, prst. Oko. Znači, treba da mu nađem... To ovde ne ide. Kobasica, brate moje. Bože, ko je ovo? Ko je smislio ovu igricu, brate? O? To neki kartonci. Klješta, a? Klješta, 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 gde smo našli klješta? Klješta. Ovde smo, druže, našli klješta. Evo ih. Klješta, iščupamo mu nešto, brate. Sad je lagano, nije toliko strašno. Daj mi ovaj, šta će mu izvetiti oko? Zub, dobro. Iščupali smo mu zube. Dobro. I šta još treba? Druže, izlazi odavde. A? Šta je ovo, majku ti jebem? Dobre, druže. Prst, oko. A? Ju, kakva jeziva spiklice. Slova slika sve gora i gora, brate. Znači, matori... Ha? Da, ništa. Da se to čuje, brate, čujem nešto. Gde da nađem oko, brate? I crveni se!
napolje, brate. Ja ne znam šta radim ovde, brate. Ovo će biti jedan malo duži klip. Pa evo ga oko, brate, šta. Ajmo ovde možda. Magla, brate. O, gde sam? Si vidio bolešture, brate? Si vidio bolešture? Ključ sam dobio neki. Znači, tu sam trebao da idem. Jebote. Znači, to je ovde. To je 100% ovde. Evo, ključ! Jebem li ti sunce? Ti jebem. Brate, mili. Ludaci jebote. Nemoj da mi iskočiš nešto, brate. Brate. Ljudi moji, odavno se ovako nisam... Aha, ovo je da presečem. Otkud ova lutka ovde jebate? Daj oko bre, idemo ovamo, jebote, ja sam se iscimo od onog jazaca i on će meni dati ključ, eto gurnim to, gurnim to, eto ti, znači dobio si oko, prst i zube. Dobio sam ključ koji ću sigurno otključati sada ovo gore, ovo, je li tako? Tako je. I šta smo dobili? Dobili smo nothing to set fire to bills. Molim. Opet smo malo zaglavili sad, opet ne znam šta da radim. I ko je onaj džin, brate? I ko je onaj džin? A, lami čuka radi. Lanci, neki katanci. Malo me podsjeća igrica na Silent Hill. Drugari moji, ovde ćemo da stanemo. Znači, ovo je toliko userska igrica. Odavno nismo igrali ovako nešto bolesno. Znači, boleštura onako korela. To bi bilo to u ovom klipu. Ako sam svidio klip, baci like, subscribe i pljuni ovo zvonce. Pica moja mala. Ćao.